Poznato je, gospodine Panajotoviću, da lokalna samouprava podržava inicijativu mesnih zajednica u cilju unapređenja života u selima, isto i u gradu. I upravo sada, kada se projektuje budžet, vrlo je važno da se, dakle, pokažu projekti, inicijative lokalnih, mesnih zajednica i kakva je sada tu situacija, kako je interesovanje i od kakvog su značaja, recimo, ti projekti. Znate šta, mi nikad nismo delili grad i sela. Znači, mesne zajednice u gradu imaju mesne zajednice na selu. Prošle godine smo imali nekako 8 miliona, ovde godine planiramo oko 12 miliona. Znači, naš cilj je da poboljšamo uslov života na selu, normalno uslov života i u gradu. Na našu žalost, i na žalost možda i države, je taj da ona sela polako pa se zatvaraju, gase se. I mi se trudimo da svojim delovanjem doprinesemo tome da ti ljudi koji žive gore, koji su ostali gore, i oni koji žele da se vrate, da im stvorimo uslove da se bolje osjećaju, da bolje žive, znači da imaju lekara, da imaju prodavnicu, da imaju put, da imaju telefon, sve ono gore, to su osnovni uslovi da bi neka porodica mogla da žive gore. I mislim da ćemo tome, evo, to radimo već 15 godina, zajedno sa koalicijom za Pirot, smo u vlasti Srpske partije Srbije i koalicija Pirot za 15 godina, sada je s nama i SNS, i mislim da ćemo i uz pomoć naravno Republike, jer bez te pomoći mi ne možemo da shodno znamo koji je naš budžet i koji su naša sredstva, ali se trudimo da zajednički snagama da prenesemo da ti ljudi, normalno, kao sam malo pa rekao, osjećaju se kao da žive, no, ako ne u gradu, onda makar kao prirodska nasa. U ovom periodu kada se projektuje budžet, da li su predstavnici mesnih zajednica aplicirali odgovarajućim zahtevima i projektima? Jesu, mi svake godine imamo kontakt s njima. I ove godine su, evo ga kod mene imam ovde baš, dostavljeno mi je predlog za budžet mesnih zajednica za narednu godinu. Mi ćemo to razmatrati, znate, 15. ćemo usvojiti budžet. Ja sam rekao malo pre, tu su 10-12 miliona koje planiramo za sledeću godinu za mesne zajednice. I mislim da jesu skromna sredstva, pošteno da vam kažem, ali nisu to samo to sredstva koje mi planiramo ovde u budžetu. Mi imamo i fondovi za puteve, fondove, druge fondove koje pravimo tamo tu, ta sredstva ih nema ovde direktno. Znači, popravljamo igrališta za decu, igrališta ovako, zgrade mesnih zajednica. Ovde se dakle radi samo o parama na osnovu onoga što oni apliciraju da se uradi u sebi. Tako je. To je na osnovu zahteva mesnih zajednica mi taj plan pravimo. Normalno mi pravimo na planu, imamo planu, imamo sad, ja sam rekao, kad smo došli ovde, nam je cilj bilo da asfaltiramo sve puteve prema selu. Ostalo je vrlo malo prema Sinju glavi, imamo 10 km, znači imamo Ragodešće Rudinje, 1,5-2, 4 km do Rudinje zapravo, onda imamo gore do Zaskovaca i imamo Sinja glava, to sam rekao malo pre, imamo Cerevdel, Berovica, Cerevdel, to su puna sela gde nismo uspeli da završimo, ali to ne znači da nećemo završiti, jer nama je cilj do svakog sela da bude asfalt.